Da nam se javljate. Ma, Darko, lijep pozdrav tebi. Hvala. I tvojoj publici. Hvala. Predivnoj. Jaki su, prejaki su. A posebno pozdrav mom dekiju. Niste nam rekli vaše ime? Moje ime, sad ću ti ja reći. Darko, ti si bio u Istri. Bio sam. Aha, znaš koliko sam bio udaljen od mene? Kako? 4 kilometra si bio udaljen od mene. Samo? Da, da. Eto, vidite. Ti si bio u Taru, a ja sam jedno selo niže. Gde sam bio? U Tar. Nisam vas razumela. U Taru? U Taru, Taru. Poreč, Poreč. A, da, Poreč. da, bio sam. Bio sam. I prelepo mi je bilo. Jesi bio u Vili. U Vili si bio u Taru. Znam gdje si bio. Vidla sam... Sve ste ispratili. Bio je uhvaćen, paparaco lo. Ja, to je moja kćerka ga na Tenerife uvatila gdje je on. A, tako. Ja, znaš, dolazim ja u Poreč i samo što sam stigao sa drugaricom i uparkirao se. I sad treba da idemo do smešta da iznesemo prvo 28 kofera iz auta da tamo popremo i tako dalje. Kako sam se parkirao? Izašao već u neku sliku i okačio na Instagram i tagu. Rekao, aman, ljudi, nisam ni došao. Ne znam ni kako ste me prepoznali. Vozio 7 sati, kosa u X, ja sam nešto tamo vamo raspadnut. Ali eto, da. I prelepo mi je bilo i, Bože zdravlje, vidimo se ponovo. Izvolite, Dernije. Ali taj put se moraš javiti. Hoću. Ja sam te, Darko, sanjala da sam te odvela na tartufe kod mog sogora. Moj sogor ima gigante tartufe. E pa lepo. Pa ajde da taj san postane java sledeće godine. Postaće java i tu mora doći Deki i Aleksandra. Oni će biti moji gosti u Poreču. A ne mogu ja da letujem sa njima. Oni non stop se nešto snimaju. Sa dronovima, sa telefonima, sa kamerama. Ne mogu se opustiti. Podelit ćemo zaradu. Oni, ne. Jedino ko će da mi daju prostirat od monetizacije na YouTube-u. I te giftove. Giftove, da. Ne. Darko, ti posebno, a oni posebno. Posebno, a i vi imate zabavu od cijelog leta. Ja u jednom terminu, oni u drugom ića. Po mjesec dana svako i prođe sezona. Da. Evo, Dejan, pitajte ga šta želite. Deki, dobrovečer, Ondina iz Poreča. Dobrovečer, Ondina. E, jedan lijep pozdrav, ali veliki pozdrav tvojoj mami, ženi, majki, kraljici. Hvala puno. E, puno mi je pozdravi. U moje ime mi smo se čuve preko Vibera sa mamom. E, puno mi pozdravi moju Aleksandru, tvoju princezu. I sada jedno pitanje i tvojoj kompletnoj porodici, Dragojević, jedan lijepi pozdrav. Hvala. Pozivam te u Poreču, tebe, Aleksandar, kompletnu familiju Dragojević. Imam stan, ali kaže, nije kuća tjesna, di čelad nije bijesna, je tako? No, mi ćemo biti i besni i tesni. I moraju da dođu da vide koliko je Poreč prelep, stvarno mi je bilo fantastično. Iako. Nek ti Darko ispriča kako je Poreč lijep, Rovinj i sve okolica. Jes. E sad, jedno pitanje za tebe. Deki, da. Reci mi od 1 do 100, koliko si sretao u toj petici da si ušao i da ti se to desilo, ono što ti se desilo? Od 1 do 100. 100. Ovo što ti se desilo, taj rastanak. 100. To, bravo, to, Deki. Drugo pitanje. Ajde, Deki, reci mi ti, pošto si ti nešto naglasio, a meni to jako mi para malo uši, ne pratim zadrugu. Reci mi, šta je bilo između Karića i Marijane Zonić? Nemam pojma. Nemaš pojma. Pa ne znam, je bio Karić u misiji? Bio je. Pa, a nisam ga mogla dobiti da ga pitan. Nisam mogla, bila sam 3 sata na telefon da bi ga mogla dobiti. Znate kako, mi smo usnimili šta su radili, oni su hranili patke, one tamo i guske. Sad. A su hranili patke i guske, bravo. To da je, jesu hranili patke i guske, papirići. Znaš oni papirići kad su išli od Zoničke prema Mini i Mateji. I od Mateje su išli papirići prema Kariću. Tajni putevi papirića u Zadru. E, tajni putevi papirića. I onaj njihov zagrljaj u sobi ujutro. Ujutro kad su svi spavali, ali mi
gledalci nismo spavali, pa smo bili lijepi zagrljeni, poljubani. Nije, nisam spavao. Ja, kao su se lijepo zagrljili, poljubili. A to ono spavaći sobi, sećam se, da. I tako je naš Rumenko crvenio kad ga je Zonička gledala. Dobro, sad smo to vidjeli. Šta je sad vaše pitanje? Da vam Dejan kaže šta se tamo desilo? Kaže i sam, ne zna. Pošto Dejan je govorio nešto, je pričao da on zna nešto da se desava u zadrugi, ali da će to on pričati. Ma, znate kako, tresla se gora, rodio se miš. Znate Dejan Dragović koji je on tip? Mnogo zuji, malo meda daje. Znate kako, moji miševi su GMO, on na početku bude miš, posle bude ninja kornjača. No, Dejana, nek si ti meni sretan i sretan i zadovoljan i tvoja familija, tvoja porodica ti je zlato. Majka ti je boginja. Tvoja porodica. Hvati da nema, svi ti mogu biti, ali nikad porodicu, molim te. Ja imam kćerku, moja kćerka da ti narihamo. Znaš ti, mi se po 3-4 puta dnevno čujemo. Ona bez mene, mi smo vezane. To majčinsko, ta porodica, nema žene. Ženu će znaći i drugu i treću, ali roditelje nikada. Shvati samo to da je nekoliko. Ja sam dosta suza prolila. Bilo mi je jako teško ono garderoberu kad ti se desilo, kad te je pitala za onu majicu krvavu i kad te je stivnala ona... Ma neću, ništa reći, ništa loše za nju, neka bude put sirok po cijeloj... Jel da dođe i ona na letovanje kod vas? A ne, mi ćemo... Ja ću Dejana odvesti u crkvenicu. Dejana? Neću u crkvenicu, nego u Dramalj. Dejan će najprije u Maoču, da vam ja kažem. Da, pa onda kao malo Evropa, mali svet. Dejane, uzmi moj broj u reči i moramo se čuti. Imate poziv kod mene na godinu u ono kad je za sunce i lijepo vrijeme da dođu po reči. Dogovoreno. Biće mi čas, a onda ćemo ići do Tenerifa. Bože, kod ćerke? Da. Može. Dobro, sve ste se dogovorili i vi lepo isplanirali naredno letovanje. Eto, Bože zdravlje, pratit ćemo, vidjet ćemo. Inako su rekli, više u Egipat ne idu. Aleksandar rekla, ne sviđaj se. Ništa, idu. Ja sam sretna, ja sam u grupi od Luke i sa Lukom se čujemo, pisemo i tako da imate... Pozdrav za Luku, legendu. I za sve u grupi. I za sve grupe i posebno ko podržava mene i ko podržava Aleksandru posebno i zajedničke. Da, to je najbitnije. Za sve ljude. On je ko podržava tebe i Aleksandru. Ko ne podržava tebe i Aleksandru, za mene nije niko i ništa. Hvala mnogo što ste nam se javili i veliki pozdrav za vas i za vašu porodicu. Želim vam to. A Darko, i ti na godinu kad dođeš, može slobodno moj broj uzeti, mene zvati i ja te odvedem na Tartufe u restoranu Zigance na Tartufe. Dogovorili smo se sve. Imao bi poklon od nešto idejano i sebi poklon sa Tartufe. Može. Može, može, sve smo dogovorili. Ajde, lijep pozdrav, laku noć. Hvala vam, prijatno i laku noć. Pogledat ćemo vrlo brzo jedan prilog. Pre toga, Dejane, moram da te pitam, da li si upućen u rat koji tvoj Dalilina venčana kuma vodi sa Dalilom? Goca se non-stop uključuje emisiju Narod pita i nijednu lepu reč za Dalilu nema da kažu. Kakvom si ti odnosu sa kumom? Pa nije na čem se osnovim. Ono što se čujemo u emisiji ovdje kad se javi. Poslednji put sam se čuo u emisiji. I? Pa ništa, ne mogu da setim. Zbog čega ne održavaš te kumovske kontakte? Pa ne znam, zato što mislim da je ljuta, zato što je i dalje žednaka. Otkud, zašto ću to se čujem? Ne čujem se ni sa kim. Čujem se samo s kom mi odgovara. Koji bi se bio tvoj venčani kum? Pa Marko, komšija moj. U detinjstvu se mi družim. On živi preko puta mene. Pozdrav za Markovića. A čekaj, ti je bilo ta čudno što ti si za kuma u 21. godine života kad si se venčavao uzao najboljeg druga iz škole, iz detinjstva, kako god. Što negdje je logično i normalno. S druge strane, Dalila je uzela fana realitija i njenog fana iz realitija. Kog manje više ne poznaje u tom trenutku toliko, jel da? Zar to nije malo možda čudno?
Pa ne znam, ja ostavljam ljudima to da tumače i komentariš. Ne, nego kad ste dogovarali to venčanje, sad koje ja ću da uzmem Marka za kuma, koga ćeš ti? Ona kaže, ja ću Gocu. Ko je Gocu? Gocu iz adminku, Gocu iz fan grupe. Goca moderatora, kada. Goca moderator, višeg stepena. Moderator broj 1. Ma nemam pojma, ne mogu sad nije da se setim. Dakle, ti si isto raskrstio s tim kumovskim odnosima. A sa Markom, svojim kumom, ja se čuješ? To s njima se čujemo, da. Upreko puta mene. Palio sam ga, rekao sam danas da ću mu doći preko dana, mada nisam mogu i ko bi rekao ću biti u Beogradu od 11 ujutru. Ili će ti kumovati Marku i na narodnom venčanju ili bolje da te ne bije maler? Ne, Marko kumuje uvek. Pa ko vam je donao maler, Goce ili Goce ili Marko? Marko, Nikola, Raša, Dule, Aca i Milos. Odakle ti toliki drugari? Pričalo se da nemaš nijednog druga. Da te Dalila razdvojila od svih prijatelja ili da si se ti sam distancirao od njih samo da bi bio njen? Ja sam s njima u kontaktu uvijek bio. To su osobe s kojima sam se družio od malena i koje sad sam vidio kada sam bio došao. Ok, sad malo manje zato što nam stao Beograd, letovanje, bla, bla, bla. Ali to su osobe s kojima se družim cijeli život. I osobe s kojima ću se družiti svaki put. Do duše s petogodišnjom pauzom. Pa dobro, bili smo u kontaktu, zapravo prijateljstvo ne postoji pauza. To se dokazalo. Mislim, oni su meni opet se čujemo, opet sve normalno, nije to sad niko što ni rekao. Mi se sprdamo. Čak mi posprdaju. Tako da, to su osobe za koje ja smatram prijateljima i za koje da uđemo u reality, da uđu oni u reality, da im okrenem leđa, ljudi mogu da me osude. Sve ostalo što se desi ovako u hodu, džabu, ćao. Još jedna stvar me interesuje. Nisi toga možda bio svestan toliko koliko dok si bio u zadruzi, ali kada si izašao napolje, vjerojatno si se možda i uverio u to koliko si podršku imao od javnih ličnosti iz Srbije i regiona. Znamo da si dobar sa Majom Nikolić, bio si joj sad u spotu i tako dalje. Da li si možda izdvojio još te neke ljude osim nje koji su to onako javno i zastupali i kada god ih neko intervjuima i emisijama pita za tebe, znali su da te pohvali da se u tom odnosu ti Dalila car nekako upredele za tvoju stranu? Pa da, ali... Jel ti zanadilo to? Pa jeste. I kakvi su se ljude podržavali, neke ne bi ni spominjao, uopšte nije potrebno, niko zna, bitno je da ja znam ko je bio tu uz mene i ko je komentarisao. Maja je jedna od retkih koja je i dan danas s postorima tamo i vadi trimer. Tako da ja sam zahvalan na tome i svako ko mi pošalje poruku ili video bilo šta, meni je to drago. Zato ja sam rekao, ja sam ono, ne dužan, ali nekako, znaš, ono, ne mogu da ne odgovorim na poruku ljudima koji mi pišu i ostalo. Pogotovo kad neko znam da mi je medijski, gde je jako bilo bitno određenim trenucima stati na moju stranu, gde su ljudi pokušavali da prezentuju sve to nekako drugačije, ipak ono izašlo sve na videlo. Tako da, meni je to dobar znak i dobar vetar u leđa, samo što bih spominjao. I dan danas se prepričava kakva su sve to dešavanja bile i koliko ih je samo bile između tebe, Dalile i Filipa Cara. Pa jednu prvu rekapitulaciju gledamo u narednim minutima.